Luka, dobrodošao. Hvala, puno bolje vas našao. Prvo, drago mi je, sve ono što smo objavili o tebi, nekako nas je punilo, bilo nam je lepo da naši Piroćanci tamo negde u dalekom svetu učine nešto što je dobro i po čemu će ih znati. Kako se osjećaš, prvo, predamnom je uvek ona slika ti na ramenima tvojih drugara. Jeste, to je uglavnom su me svi ovi drugari i ljudi pitali za tu sliku. Evo da kažem, istorija škole je to, ušli smo u polufinale turnira po prvi put od kako škola postoji u istoriji Evan Lofans. Ovo je tim koji je bukvalno napravio podvig i ušao po prvi put u polufinale. U polufinalu smo poraženi, tri razlike, ja mislim imali smo na kraju šut za produžetak, ali smo promašili i oni su dobili ono tri razlike i to je to, tu smo završili. Sezona je gotova sad i tako da ono, završili smo, imamo neki raspust sad u školi tri nedelje, pa sam došao ovde i očekujem još dva meseca škole tamo do kraja četvrte godine. Šta je sad ovo, sad si na raspustu? Malo glasnije zbog razlasa. Pa da, sad imamo raspust tri nedelje i svi učenici moraju napuste kampus na kojem tamo živimo, tako da smo došli ovde, ja i dva druga iz Beograda, Filip i David, ovde smo tri nedelje do nekog 27. Tad se vraćamo, imamo let direktan za New York i vraćamo se u školu, imamo još dva mesta škole i to je to. Aj prvo o školi, dok si stigao, još koliko je ostalo? A ostalo je još jedna četvrtina, kako ga njih tamo zovu, jedan kvoter. Stanje za sad odlično, ocene odlične, sve je super, tako nemam primetbi ni na profesore, ni oni na mene, tako da je sve super sad. Dobro, upisuješ posle fakultet? Tako je, posle ovih dva meseca škole, mesec dana ću biti na University of Hartford. To je divizija 1, Univerzitet American East konferencija. Tamo ću videti da u letnjem semestru dam neki ispit da bi posle lakše završio master u toj četvrtoj godini. Pošto su ljudi dobre namere i hoće da mi plate i master kao petu godinu. Nastavljaš košarku, koliko sam razumeo, napravio si već ugovor o dobrim namerama sa ekipom Hartforda, tako? Jesam. Imamo tamo pre svega pomoćni trener Hartforda i već tu dve godine, Ivo Simović, dobio je unapređenje ove godine, tako da ima bukvalno prava kao i glavni trener u izmenama, o svemu se pita takođe na treningu. Dobri smo s njim, čujemo se svaki dan, očekujemo ga u Beogradu 18. Tako da ćemo idemo nekih dva dana da se vidimo s njim, da sumiramo utiske prvenstva celog našeg, njihovog i tako. Pa jaka liga? Jeste, jaka liga. Prošlogodišnji šampion te American East konferencije je u prvom kolu igrao protiv Kentakije, ja mislim. Bili su ubedljivo poraženi, 40 razlike, ali to je samo dokaz da on u prvom kolu može ti zapadne bilo koja jaka ekipa. Tu si sa još dva drugara od kuda iz Amerike, tako? Tu su i drugari odavde, naši iz Pirota, da, došli smo malo da pratimo, da vodimo ovke. Vidim, navijaš, igramo dobro. Treniram s njima malo, sezamo se i tako, došli smo malo navijaš. E, dolaziš na trening? Da. Naravno. Dobro, Luka, nastavi tako kako si počeo. Vaši, hvala vam puno. Srećno.